Dobar dan, ovo je kanal Bakine kuhinje, dobro došli. Danas idemo s jednom finom slatkom pitom, nismo je pravili. Biće to pita sa piriču. Kako to baka pravi u svojoj kuhinji, ostanite do kraja i naučite i ovaj lep recept. Za ovaj recept biće nam potrebno 300 g kuvanog pirinča, znači pirinčašće. Izmerite, skuvajte sa šećerom i sa jednim vanilinim šećerom. Zatim će nam biti potrebno oko 100 g čokolade, zatim korica limuna, ulja, kore tanke, 3 jaja i suvo grožđe. To je sve, moj komšija nešto čukari. Ček, ceo jutro nešto tu rade. Znači, idemo sad, najprej smo skuvali pirinač, kad smo skuvali pirinač, idemo da sad umutimo jaje. Keceljice, vežite kosicu i krećemo u još jednu lepu avanturu sa vašom bajkom i dekom. Evo, jaja smo umutili, odnosno bilanca, i sad ćemo dodati žumanca. Možete umutiti odjednom sve, nije uopšte bitno. I dodat ćemo limunovu kolicu. Ovo vruće. Znači, kašiku po kašiku kuvanog pirinča. Renu uključite na 200 stepeni. Dodajemo suvo grožđe, 100 g. I sve to lepo izjednačimo. Ovaj isti postupak koji sam sad napravila, znači skuvanje griza, mućenje jaja, dodavanje ovoga svega toga, možete sad to izliti u podmazan pleh i napraviti kokos pirinča. Međutim, ja ću ga evo sad staviti u korice. Otopili smo 100 g čokolade, pa ćemo polovinu ovoga staviti čokoladu. I to ćemo izmešati. Hmm.
Znači imamo dve, tako reći, boje. Čokoladnu i ovu kremu. E, idemo sad sa filovanjem. Grijanje smo uključili na 200 stepeni i smanjit ćemo negdje na 190 i peći ćemo to oko 50 minuta.
Evo, pita se ispekla i sad ćemo ostaviti da se dobro prohladi. Pekla se 50 minuta na 200 stepeni, s tim što sam je na polovini pokrila. Au, koje je ovo, koja je lepota. Ova šuška. Volim kad pite šuškuju. To znači da su dole, donji kraj zapeče fino. 50 minuta mora se peći. Ni manje ni više. Da bi vam fino voda tečnost isparila. A ova sa čokoladom poseban ukus ima lepo. Dejka iz Briso, gleda utakmicu. Ali je zato poneo krajke. Verujte da je stvarna fantazija. Probajte obavezno ovako sa čokoladom. Vidjet ćete kako je lepo. Ukoliko ne stavite čokoladu, stavite obavezno u pirinač cimet. Prvo mirisat će vam cijela kuća, drugo, ja sam mogla to staviti uvek, nisam se setila. Ne može čovjek kad počne da snima, onda gledam 100 puta na 100 da li sam sve stavila. I uvijek nešto propustim. Sve to neka brzina, sve to nešto žuriš, sve nešto. Život vam je takav. Eto, to je bio današnji recept. Hvala što ste se i danas družili sa vašom bajkom i dejkom. Nadam se da se niste pokajali. Ako vam se recept dopao, napravite ovakvu pitu. Pošaljite mi sličice i kažite mi vaše komentare. Prijavite se na ovakav kanal ako želite da sutra ujutru dobijete ovakav recept, besplatna prijava. I napišite, obavezno napišite nešto na kanalu. Nemojte mi samo pogledati, oglasiti i otići. Nije fair. Ako vam se već dopada ovaj kanal i dopada vam se vaša bajka, a vi napišite meni. Vidim puno ima novih članova na kanalu. A hvala vam svima i dobrodošli. Svaki komentar pročitam, verujte, svaki. Ako ne stigne baš ujutru i preko dana, ja uveče, pred spavanje. Sve pogledam da vidim da li možda ima neki padobranac, neki hejter ili već neko koji ne želi dobro ovom kanalu. Dobro, ponaći se po neki, ali sve je ređe. Čujemo se sutra ujutru, dragi moji, sa novim receptom, sa novim iznenađenjem. Do sutra, ljubim vas odavde, do neba, do zvezda i zna se, do Boga. Biće još stotine i stotine recepata, samo do Bog poživi vašu bahu.